Koja je vaša omiljena hrana? Omiljena hrana? Pizza. A piće? Piće. Voda. A još sve. Čips. Gyros. A piće? Pa piće, voda. Hvala! Hvala. Munjene paprike. I pizza. Pokvarešnica. A koje je vaše omiljeno piće? Gin. Palice. Voda. Kratko anketno pitanje. Koja je vaša omiljena hrana? Hrana? Bečka šnicla. Povrće. A piće? Piće voda. Pivo. I to nektar Banja Luka. Hvala vam puno, prijatno. Ćao, čao. Kratko pitanje. Koja je vaša omiljena hrana? Mediteranska, znači sve što je mediteransko. Apsolutno. A Ja piće? mogu drugačije. Piće, prirodni sok. Prirodni sokovi i voda. Hvala vam puno, prijatno. Hrana. Joj, ne znam sad. Meso. Pasulj. A piće? Piće. Voda. Ili može jedno kratko pitanje. Koja je tvoja omiljena hrana? Moja? Ne znam. Ja jedem sve. Pasulj. A piće? Piće. Gin tonic. Hrana? A piće? Piće. Sve što je slatko. Sve što je slatko. Samo da je slatko. Ma slatko. A piće? Voda bitno da je voda i da je slatko. Hvala puno, prijatno. Koja je tvoja omiljena hrana? Nemam je iskreno. A piće? Kafa. Hvala, prijatno. A piće? Mineral. Hvala, uživajte. Svana mi hrana. Nadam se da se ponovo to vidi. Slatko. Isto. A piće? Pivo. Coca-Cola. Hvala vam puno, uživajte. Prijatno. Šta najviše volim jesti? Pa neko meso, roštilj je dobar. A piti? A piti pivo. Pivo dobro ide uz roštilj, to je onak klasično srpski. A piće? Uj, ne znam. Kafa. Hvala. Koja je vaša omiljena hrana? Tjestenina bilo koja. Isto. A piće? Limonada. Kafa, ako si prvi piće. Hvala vam, djevojke. Ja sam ktirao prošli. Koja je vaša omiljena hrana? Moja omiljena hrana... Pizza. Sladoled. Koja je vaša omiljena hrana? Omiljena hrana. Malo zdravo, šalim. Sve je. Šta god. Vama dvema? Hoćemo dati nešto? Hoće nam dati hranu? Pa lazanje, pa pizza, pa neko meso, pa ne znam, biftek nekakav, svašta mislim da se primijeta. Lazanje. Isto. A piće? Zavisi. Sve. Pizza recimo. A piće? Pivo. Hvala, prijatno. Ćevap. A piće? Coca-Cola. Sprite. Hvala. Koja je vaša omiljena hrana? Sve. A piće? Punjene paprike. A piće? Džus od naranđe. Dobar dan, ja se izvinjam što vas prekidam. Koja je vaša omiljena hrana? Sve jedemo. Sve jedemo. Sve volimo, Ali sve jedemo. salate najviše. A piće? Piće voda. Kisela voda. Ja sad povrće. Ja čorbe razne. A piće?
Piće ne gazirano, ništa, nego sok od jabuke i tako nešto. Domać sokol i može usput nekad i pivo. Ne volim nešto Mislim, reklama domaće. za njim. Hvala Da, vam da. puno. Molim. Prijatno. Pasta, isto. A piće? Čaj, ja najviše volim. Hvala. Hrana, pomčić. A piće? Sa A piće? domaći sok. Gust. Koja je vaša omiljena hrana? Kron. Da, isto. A piće? Voda. I ja ću reći voda. Hvala. Prijatno. Pa meni uglavnom fast food. Tjestenine najviše. A piće? Kafa. Kola. Hrana, oni trenutno krastavci, A piće? a piće trenutno kisela voda. Lijepo. Gyros. A piće? Piće, poneki voda. Sve. To je moj odgovor. A piće? Voda. Voda. A piće? Meni šveps. Alkohol i rakija. Omiljena hrana pizza. A piće? Piće, nemam pojma, Coca-Cola. Pa koji ti omiljeno piće? Šta voliš? Crvena voda. Hvala. Ćao. Sve od mestrovih. Kratko anketno pitanje. Koja je vaša omiljena hrana? Meza. Kukuruza. A piće? Piće pivo, nektar. Popijednu. Koju volite pesmicu? Da, dedom. Ne treba ništa.